Svog pradede se sećam malo, ali dovoljno da mi je ipak taj deo života učinio na neki način lepim, pošto moje sećanje ga uglavnom vezuju za to kako on bio divan prema meni, kako mi uvek donosio slatkiše koje sam ja želeo i uglavnom ga sećam preko videokaseta. Tako, pošto ima se zabeleženo, onda se i tako sećam. Ne sećam se njega ovako nikako izgleda ni ništa slično, ali sećam se da, kažem, nekako blisko mi je kad ga neko spomene, bilo mama, bilo nana, bilo brata, isto tako preko videokaseta. Kad gledam, onako, milo mi je da vidim da smo ipak imali bilo kakav kontakt sa njim. Moji vršnjaci u principu ne znaju ko je on bio. Kad god ga pomenem, moram da dajem najšira moguća objašnjenja ko je on bio, da pominjem školu u Mirjevu, pa ima drugara čak koji su išli u tu školu, a opet ne znaju ko je on bio. Tako da, slabo. Znaju, čak i moji najbolji drugari ne znaju o njemu. Dok im ja, naravno, ne ispričam to koliko se sećam. O mojim precima ne znam baš mnogo, zato što čovjek kad je mlad te priče propušta, a kad se zainteresuje onda više nema koga da pita, sad ti postaješ taj koga treba da pitaju, a ti mnoge stvari ne znaš. Tako da ne mogu mnogo unazad da idem. Porodica mog oca je negde iz Prizrena, ja mislim, preci njegovog oca. Znači, negdje iz Prizrena, pa su došli u Svilajnac i valjda je moj deda bio prvi školovan član, kako da kažem, te porodice. On je bio veterinar i pošto je radio u slobodnoj zoni carinskoj u Solunu, tako je moj otac rođen u stvari u Solunu i on je njegov brat. A brat dede koji je bio veterinar i bio kamenorezac i on je strašno imponovao mom ocu i tvrdio je da je kod njega naučio i azbuku klešući one, on gledao kako se klešu nadgrobni spomenici i tako. I imao je i druge osobine koje su mom ocu imponovala, ali ja mislim da je mnogo veći uticaj i ozbiljniji bio od strane majčine familije. Oni su cincari i došli su negde sa Pelistera i došli su u Aleksinac. I zvali su se Hadži Trpković, pošto neko od tih predaka je išao u Hadžiluk, ali jedini sin u toj familiji, Kosta, je bio Stojanović, pošto ga je usvojio stric koji nije imao dece. E sad, taj Kosta Stojanović je bio matematičar, osnivač katedre za nebesku mehaniku, bio 20. godina ministar financija. U biblioteci tog svog ujaka je on imao razne knjige koje su se odnosile na prirodne nauke, na matematiku, ali izgleda da ga je najviše zainteresovala atomistika Ruđera Boškovića, koju je Kosta Stojanović preveo, bio sa latinskog. I tu je on shvatio da među česticama u prirodi postoje sile koje neke se znaju, neke se ne znaju, treba odgonetnuti. Jednom rečju, otkrio je tu zagonetku koju treba rešavati i uopšte ja mislim da je karakteristika mog oca bila ta da uvek ide ka nepoznatom, ka nečem što nema već utabane staze, pa onda ti radiš drugu, treću decimalu, nego uglavnom. I zato baš na jednom mestu kaže, ja nemam mnogo citata u svojim radovima, jer sam uvek bio negde među prvim.
Volao je prirodne nauke, onda je bio radioamater, sklopio sam prvi radioaparat. Tako je posle i završio u Partizanima noseći radiostanicu. Moje majke otac je bio lekar i poginuo je, umro je u stvari kad je bila ona zaraza pegavog tifusa, tako da je ona posmrče de facto, jer ona je 14. rođena. Njena majka je posle, kad je njoj bilo negde 14, 15, 16 godina, tu negde umrla, tako da je majka rasla u svoju tetku. Međutim, oni su bili iz dosta bogate familije iz Knjaževca i njen deda stric, to sam baš spominjala skoro, je bio jedan od glavnih učesnika Timočke bune i naravno Pašić izvuko, a ovog obesili. Hoću da kažem da nam ta bundžijska priroda izgleda vodi korene nekoliko generacija unazad. Znači, ona je bila iz prilično imućne familije, a ipak je otišla u partizane. I moj otac je bio dobrostojeći, već je imao položaj profesora, pa i on se pokupio i otišao. Drugim rečima, to shvatanje da nije važno samo kako je tebi, nego da treba i ostalim ljudima da bude dobro, to je ono što je vjerovatno presudno uticalo i na mene. Ne znam tačno moment kako su se upoznali, ali znam da je ona bila student i bila je demonstrator na nekom predmetu. On je bio već asistent. Ali znam zašto je prestao da bude asistent Čiče Stojiljkovića, kako su ga svi zvali. To je bio osnivač katedre za fizičku hemiju. Moja majka je nešto došla da potraži oca prvi put. I profesor Stojiljković, koji je bio neženja o Koreli, rekao je da on ne gleda rado na ljubavne sastanke na radnom mestu, prilike nešto u tom smislu, i moja majka kaže to ocu i on se razbesni, to je ograničavanje njegovih ljudskih prava, kako bi se sad reklo, i da otkaz i pređe kod profesora Dragoljuba Jovanovića. On je poslat kao stipendist u Pariz i radio je sa ćerkom Marije Kiri, koja je prestala već u to doba da bude ćerka, već je bila i ona dobitnica Nobelove nagrade. I radili su na ispitivanju takozvanih transuranskih elemenata. Njegovi radovi, radovi Irene i njegovi, su u stvari uvod u saznanje da uranova jezgra može da se cepe i da naravno isto da se pritom oslobađa velika energija i tako dalje, ali sve te priče o mogućnosti korišćenja tih reakcija za proizvodnju atomske bombe su došle kasnije i uglavnom su razvijene u Americi. Ali taj udeo njegov u celom tom toku događaja koji su doveli do fisije je priznat i ne samo od strane naših, nego i od strane šire naučne javnosti. Ja sam baš ovdje izdvojila nekoliko stvari koje to mogu da potkrepe. Recimo, jedna je da u Palati otkrića, u Palais de la Découverte, je bila jedna velika tabla na kojoj je pisala da su Hani Strassman, posle radova Žolija i Savića, 1938. otkrili fenomen fisije, to znači cepanje uranovog jezgra. Znači, njegovo ime je stavljeno tu u pionire, da kažem, te atomske ere. Kuća u kojoj mi stanujemo je bila kuća moje majke, ali su u njoj stanovala je očeva familija. I to su bili, njih je bilo petoro dece.
Moja majka je bila jedinica, a njih je bilo petoro i njoj je bilo divno što je ušla u tako veliku familiju. I najbolje se slagala sa tetkom koja je bila njena vršnjakinja, a čija je odlika bila ta da bude najželjenije dete u familiji, jer je deda Pera, znači otac mog oca, imao prvo sina Pavla, pa sina Slobodana Daku. I kad je treći put ostala baka u drugom stanju, kaže, ja da mi je da dobijem ćerku s plavim očima i svi se smejali, ni to, ni baba imaju plave oči, rodi se ćerka s plavim očima. I ta je mogla da mu radi što je htela. E sad, kad su moji otišli u partizane, u kući su ostali, znači, deda i baba i ovo troje dece, najmlađi Ljubiša, sestra Vera i sestra Danka. I onda su usput bili povezani i sa komunistima i dobio zadatak da ovde u kući naprave bunker gde bi moglo na Geštetneru da se štampaju novine. I to je jedna od malo štamparija koju nisu pronašli za vreme do kraja rata. I tu su radile, uglavnom su štampale moja tetka Danka i Slavka Morić, ona je posle bila profesor medicinskog fakulteta. I jedno veče neko kuca na vrata i sad oni sakriju u bunker Slavku, a računaju tetka stanuje tu, međutim, baš su došli po nju. A došli su po nju zato što je neko rekao da je često viđao u vozu koji ide tamo kao oslobođenoj teritoriji. To je bio početak rata. I Danku su odveli na Banjicu i godinu dana su je mučili i one koje su preživele kaže da se fantastično držala, da nikad nikog nije izdala i ne samo to, prosto im je dizala i moral. I nju su onda streljali, koliko imala 26 godina. Tako da je sad ova ulica po njoj, dok se neko ne seti da je promeni ime. Pred kraj rata je bio upućen kao član vojne misije u Moskvu. I tamo se vrteo, radio nešto što rade valjda ti članovi vojne misije, ali to mu se nije sviđalo, on bi da radi i ponovo da se vrati i njega tako oslobode te dužnosti i odvedu u Kapičin institut Petra Leonidovića Kapice, koji se zvao Institut fizičkih problema. I Boga mi za godinu dana koliko je bio tamo, uspeo je da napravi jedan rad koji je onako bio lep, duhovit eksperiment. Onda je Tito nešto bio u Moskvi, obišao naravno taj institut da vidi gde mu radi bivši saradnik Šifrant. I kako mu se dopalo to sve što rade, kaže da dođeš ti da pravimo mi naš institut. A umeđu vremenu su ocu predložili da radi kod njih u nekom tajnom institutu, verovatno je to Dubno, on tamo gde su radili. On što je najlepše pristane, ili mislio bavit će se svojim poslom, na sreću, pošto je bio stranac, ipak im nije bio siguran. Jeste da je bio i partizan i sve, ali nešto to, stranac je stranac. I tako njemu ne odobre na sreću, jer ja mislim da ga više nikad ne bismo videli. I on dođe u Jugoslaviju i počne da pravi taj institut u Vinči. I to je praktično izneo sve na svojim leđima, stvarno. I taj institut Vinče je stvarno imao veliki ugled u početku. I oni su svoje radove saopštavali na međunarodnim konferencijama i publikovali i tako. Ali to mu je opet, kad pogledate, odnelo dosta godina tog stvaralačkog života. Jeste i ovo neka vrsta stvaranja, ali onog radnog. I paralelno sa Vinčom,
je predavao i na fakultetu i u stvari je Vinča postala rasadnik kadra za Prirodno-matematički fakultet. E, onda je došao pritisak da sve to pređe u primjenu. I pošto se s tom politikom nije slagao, on je dao ostavku i na položaj potpredsjednika Komisije za atomsku energiju. Ne, on je napisao ostavku na sve položaje. Onda su mu tražili da za svako da ostavku i onda on kaže da je bilo 16 ili 17 ostavki koje je morao da napiše. I tako se praktično povukao samo na fakultet. I tu si penzionisao opet malo pre vremena, zato što se nije slagao sa politikom da svako treba da piše svoj udžbenik. Uvek je govorio, fizika je međunarodna, nema niška beogradska fizika, nego ima fizika. I tako, uvek tako u nekim sukobima odlazio. I pošto se našao u dobu kad još može da radi, onda je tako sedao, mislio i smislio da radi na poreklu rotacije nebeskih tela. Evo sad smo u školi koja nosi ime Pavla Savića i u neku ruku su ova deca isto njegovi potomci, pošto pričamo za emisiju Preci i potomci. I oni, Boga mi, zaslužuju to ime zato što osvajaju dosta nagrada na takmičenjima iz prirodnih nauka i tako. I oni čuvaju neke uspomene koje još moja majka dala školi. To su razne diplome i nagrade koje je moj otac dobio. Jedna od njih je nagrada Lomonosova, koja je, sad možda malo teže reći, ali ekvivalent Nobelove nagrade u okvirima bivšeg Sovjetskog saveza. Ja se sećam kad je pisao govor koji je održao povodom primanja te nagrade, da je glavni leitmotiv prosto bio da će ipak razum pobediti. Naravno, to se govorilo o istorijatu otkrića fizije i ono što je prethodilo tome, što je njegov glavni rad. I to se sećam da je onako na kraju svakog pasusa bilo, ali razum će pobediti i ja moram priznati da se također nadam da će razum pobediti. Ovo je nagrada grada Pariza i dobio je, naravno, pored Legije časti, dobio je i medalju grada Pariza. I još posljednja veza koja još uvek traje sa Francuskom je i naučni program o razmeni naučnika koji finansira francuska vlada i koji nosi, taj program nosi naziv Pavle Savić. Kad sam ja bila mala, ja ne znam da li on čak znao i kako se zove. Verovatno je znao, ali do te mere nije imao vremena za mene. I onda je to sve nadoknadio posle, kad je došla moja ćerka, onda je ona bila njegova glavna zvezda i on je sate i sate provodio s njom, što znači da je radio manje nego ranije. Deda i ja smo bili drugari. I verovatno da sam rasla sama s njim, da bi bila najrazmaženija na svetu, to bez dalje. Kako sam ja bila jedinica i uvek mi je bilo tužno što nemam, patila sam što nemam braća i sestre, tako sam stalno dovlačila drugove i drugarice. Većina njih nije imala dede ili bar nisu bili u Beogradu ako su bili živi, tako da on ima ulogu zajedničkog dede na koji on rado pristajao. Onda me on pratio kad sam bila prvi, drugi, osnovne u školu i dočekivao, nosio nam svima torbe i stalno pričao o đačkim torbama od po 20 kilo, što se nažalost do dana današnjeg nije promenilo. Jedna, da
kažem, od njegovih poslednjih bitaka u životu, bitaka pod znacima navoda, je bila za promenu školstva i nažalost nije uspeo do kraja da je izvede. I reći ću nešto sada što mislim da je na toj njegovoj liniji da bi on to isto rekao. Šta je meni strašno gledajući programe školske svoje dece, da u 21. veku, u doba interneta, kad vi svaku informaciju možete za 3 sekunde da dobijete, kad ukucate 2-3 reči i izađe vam koliko hoćete referenci, danas decu teraju da uče na pamet te činjenice, što je meni prosto zločin, umesto da ih uče kako da misli, kako da te činjenice spajaju. On je jako voleo da priča priču, kako mu je unuka rekla da on pojma nema. Šta je bilo u osnovnoj školi, sam ga ja molila da mi objasne Arhimedov zakon. I deda je uvek kretao od Kulina bana, ja nisam imala strpljenja za to. I onda sam onako iznervirana, jer je to valjda trebalo za sutradan da naučim, shvatila da nema. I u ostalom, on je to pričao drugčije nego naša nastavnica. Ja sam tad rekla, ma ti deda pojma nemaš. Međutim, kad sam došla, dok sam završila fakultet, kad sam počela da radim u laboratoriji, i kad smo povremeno, on me pitao vrlo onako zainteresovan uvek šta ja radim i tako. I kad sam ja pričala, on je uvek imao neki savet, onaj praktičan laboratorijski, plus tad već više nisam tražila objašnjenja, ali prosto iz tih razgovora sam ja njega počela tek tad da kažem da se gledam nekim drugim očima i da shvatam koliko on zaista to zna, ja bih danas rekla da on tu fiziku prosto video. Recimo, jedna lepa stvar koju sam ja uz njega, da kažem kao poznati lik, doživala, on je dovodio razne ljude koji su bili poznati, koji su nama bili zanimljivi. Naprimer, sećam se da je doveo Branka Ćopića, kad su moja drugarica i ja uveliko čitale Magareće godine, pesme Branka Ćopića i to nam je bio onako doživljaj. A malo sam bila starija kad sam upoznala ljude koji su sleteli na mesec. Znači, posada Apollo 11 je bila u Beogradu. Posetili su dedu. On je tad bio predsednik akademije, ali koliko se ja sećam, bila je reč o tome da su se neki njegovi proračuni sa Kašaninom iz te teorije o poreklu rotacije koristili u proračunima za kosmičke letelice. On je bio pasionirani lovac. U svoj već, pa i dubokoj starosti, cupkao uz telefon, što smo ga mi zavitlavali ko zaljubljeni pubertetlija, čekajući ko će ga, koja od ekipa će da ga pozove u lov. I onda sam ja za jedan rođendan nacrtala ovu karikaturu. Prvo moje opredeljenje je bilo, kad sam već došla do studija, je bilo da studiram fiziku. Istina, mi fizičku hemiju nismo ni imali u školi. I onda, a otac je tvrdio da je biologija nauka ovog veka, to jest već prošlog veka, što se posle i pokazalo. I kaže, što ne ideš na biologiju? I ja moram da priznam da se meni ona biologija kao prirodopis nije dopadala, još tu nije bilo mnogo egzaktno kao što je posle bio slučaj sa biologijom. I kažem, dobro, kad je vidio da sam čvrsta u svom ubeđenju, kaže, što ne studiraš fizičku hemiju, to možeš uvek da se opredeliš za mnogo šire oblasti i druge oblasti nego kao fizičar. I tu ja ipak poslušam. Iako mi je bilo strašno da budem na katedri gde je i on, ali sam mislila, dobro, 4 godine čovjek zažmuri, izdrži i posle ipak radi 40 godina. Odradila sam i 43, ali je važno. I tako ja upišem fizičku hemiju i negde pred kraj studija sretnem svoju drugaricu i priča ona meni o biologiji, meni divno, ja ću to ili ništa drugo. I pogotovo uvek je to bilo u podsvesti da se maknem
od Vinče, da se maknem od oca, da ne budem celog veka pod njegovim kišobranom. Profesor Karnezir je bio jedan od glavnih biologa u Vinči. Kaže, pitaj njega gde bi mogla da se baviš biologijom. Ja odem, kaže, pa evo meni treba sad asistent na biohemiji i tako ja počnem da se bavim biologijom. I pošto je to bila nova biologija, molekularna biologija, egzaktna biologija, meni se to jako dopadne i tako ja ispunim naknadno očevu želju da se bavim biologijom. Eto, i tako sam ja, to jest završila bih svoj radni vek na fakultetu, gde sam lepo išla onim klasičnim putem, asistent, docent, vanredni, redovni, šef katedre i tako to. Da nije došlo ono strašno vreme, ja se pokupim i pređem u Institut za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo. Kad vam kažem da sam se bavila morskim ježevima, to ne zvuči ozbiljno. Ali oni su zgodan model bili za ispitivanje mnogih procesa u embrionalnom razviću, tako da su bili prosto kao jedan model sistem. I onda sam ja na njima radila i ovde i bila u Americi u nekoliko navrata i tako. I imala i pristojne radove. I imala sam periode kad mi je stvarno dolazilo da se odreknem preko novina Pavla Savića, ko oni što ne priznaju dugove, tako ja ne priznajem vezu sa Pavlom Savićem, jer što god uradim, uvek mi je to bilo nad glavom. Da li je to zato što sam ćerka Pavla Savića ili ne znam šta. Tako da nešto od te nesigurnosti i treme vuče mi sad. Mada sad, kad mi kažu ova ćerka Pavla Savića, moram priznati da se ne štrecam, nego mi je ipak prijatno, jer nas ničim lošim nije zadužio. Odrastati u toj porodici bilo je i zanimljivo, i burno, i ponekad teško, ali sve u svemu, iako nisam ništa zaslužna što sam se našla u toj porodici, mislim, kad bih i mogla da biram, ja bih izabrala isto.